Incident u kojem je učestvovao britanski razarač uz obalu Krima ogorčio je penzionisanog ruskog pukovnika Viktora Baraneca. Baranec je uputio upozorenje neprijateljima Rusije da ako ponove tako drski trik, sledeća bomba će pasti na London. On je uveren da se ruska vojska sažalila nad Britancima kada su položili nekoliko bombi blizu britanskog razarača. Rusi prema Baranecu savršeno razumeju na šta miriše takva provokacija. Da su potopili razarač, započeo bi oružani sukob koji bi iz lokalnog prerastao u regionalni, a iz regionalnog u međunarodni rat, prenosi Rusija Online.